još lepše izbliza. Na kući se ožar puši i na tavanu meso suši. Ja sam se da u srcu i duši. Stanice! Stanice! O, ko to mene može da viče? Uf, ovaj ruski je odličan. Stano! Ovako čudno vreme da mene neko traži. Stano! Tu sam! E, hej! Goco! Ste vi to stigli? Čekaj, idemo! O, Bože, svašta! Stanice, Bog! Marko, jeste ti? Pa čekaj, jedva siđo su. Bože, svašta, nisam se nadala. Čekaj ovdje dok dođem do tebe, Bog te! O! Gdje si? Pa dobro nam došli. Pa Stanice, kakav je to? Sekire, bolje te našo! Zima, Marko, priprema drva u šumu da se kreće. A ideš na drva? Jeste, ja, Marko. A to je! A ti u cipelama, tako da ideš u šumu, jel? Pa ne može, Marko, tako. Pa ko zna ko će da naleti tamo stano? Da. Otkud ja znam koga ćeš sretneš? Nikad ti ne znaš u životu koga ćeš sretneš. Jeste. Hađeš neku lepu devojku, ne razumeš? Da. Ja moram da budem doteran maksimalno. Jeste. Ipak ću tebi da pripremim našu seljačku obuću. Opanke ili čizme, šta već. Šta ti je lakše? Pa čekaj, kakve opanke, stavim. Opanke, deca. Seljačke, vidiš ovakve. Iste kao ja, ali samo neću ti dati vunene čarape. Piroćane. Piroćane, nije još vreme za vunene Stano, čarape. Znaš ti kad smo mi izašli iz opanaka i ti sad mene hoćeš u opanke da vratiš? Evo što tako znaš koliko jednostavno. Znaš koliko je zdravije Marko ovom odat nego u tim tvojim lakovanim cipelama. Znaš koliko koža bolje diši. Ništa, Marko, pošto ste vi iz grada sad prevalili ste super cipele ekstra, dobro. Sve, ali prevalili ste veliki put. Ajmo mi ipak za svaki slučaj malo da se vi odmorite, da se okrepite našim može. Proizvodima i kafom i popijete jednu rakicu za svaki slučaj. E, može. To je mnogo rakica može. Zdravije nego onaj gradski život ili bilo šta. Može, rakica, dobro, to može da prođe. Ajmo mi polako. Da krenemo nizbrdo. Moraš, Marko, nizbrdo. Dole. Pogledaj. Da ću dole, Bog. Ništa, ajde sa mnom pa ćeš da vidiš gdje ćemo. Idemo. Čekaj, polako. Ništa, dajde, ništa polako. Samo. Čekaj, nemam ja... Ništa, ti vidiš kako stavi. Čekaj, nećemo onda dole skroz. Dole, Mare, pravo, idemo dole. Bog. Ali kad popiješ jednu rakicu, mnogo će ti bolje biti. Mnogo ćeš lakše da izađeš uzbrdo. A ne mogu sam... Ali već dve ako popiješ, to ti je još bolje. Zima ide. Loše vreme, a da iskoristimo, ne može u njivu drugo ništa, onda da iskoristimo to vreme danas da nadoknadimo, da pripremimo drva za zimu, za grejanje. Pa, nije valjda da ti drva cepate, pa da vi sami drva cepate. Naravno, Marko, ja i sin sečemo, pripremamo zimu, nema niko drugi, sve krva, starija žena, muž mi. A čekaj, ko ti cepa drva? Pa ja, Marko, vidiš, sikira, oprema je sva tu, traktor. A ko seče? Pa sin i ja, nazvo je oboje. Oboje. On obori drvo, ja presecam, ako on nešto ne može da odradi, završavam, ja dopunjujem se u svim tim poslovima. Šta da radiš? Takav je život, Marko, na selu. Ne može drugačije. Da se boriš, da opstaneš na ovom gdje jesi, onda moraš tako da se boriš i da radiš. Druge nema. Znam da vama je to nemoguće. I nestvarno je to, ljudi kad vide iz grada da žena se bavi tim poslom što se ja bavim. Ali jednostavno, život je takav da moraš. Meni ništa nije teško što se tiče tog posla raditi. Da li sve jedno, da li sad držala sikiru u rukama ili varijaču posle sat vremena ili bilo šta drugo, kućevne poslove da otarašava. Meni je sve jedno. Normalan posao, koji svaki posao. Sve jedno. Da li uzela iglu ili motorku ili varijaču, sasvim sve jedno. Pa dobro, Marko, bre, dosta više sa tom pričom. Ajmo da popijemo jednu rakiju i kafu, bre, da idemo jednu rakiju da popijemo, idemo u šumu. Jel, čim popijemo rakiju, odmah i Bog bolje pomaže.
suprug mi je umro prije godinu i po dana. Ostala sam sa sinom da živimo na tom imanju i da se borimo za bolje sutra i za napredak i da on ostane na tom imanju i na zemlji da radi kao i mi što smo radili. Bavimo se poljoprivredom, malina, kupina, šljive, kukuruz, pšenica, sve, stoka, znači sve, sve. Svaštarimo u životu jednostavno, da čovjek opstao na selu mora svašta da radi, da svaštari. Jednostavno, ne može samo od jedne kulture da se živi, da kaže čovjek živi od maline ili od kupine, nebitno. Moraš znači da baviš se sa stokom, sa svim živim, znači jednostavno da bi imao nekad kad prođe i ta malina i kupina, imaš jagnje, imaš prase, imaš tele da prodaš, eto to je to, borba za život jednostavno na selu. Moraš se izuti. A, jel se moram izuvat? Moraš, ne vredi, kod nas je na selu takav običaj da bi sve isplanirali, da stignemo da uradimo. Moramo da vodimo računa i o čistoći malo. Nije ovo asfalt, Marko, nije ovo grad, ipak je ovo selo, ali mora ipak koliko toliko da se vodi računa o nekoj čistoći da bi mogli sve ostalo da stignemo. Čekaj, da se preuliš. Gradska deca. Evo ga. Evo ga. Odlično. Pa ne, ovo su one, mreš, kakve su ko rukavica. Da, ovo su da, italijanske, da, razumeš? Da, vidi se. Neka ovdje danes. Izvoli. Ajde, dobar dan. Dobar dan. Nema nikoga. Znaš li ti uopšte zašto sam ja tebi rekla da se ti izuješ? Ovdje kad si ušao u kuću. Pa, da se izujem da... Mora čovjek da misli glavom, jednostavno, sam sebe da organizuje u poslu kako bi što manje da radi i što manje da se umori. Jednostavno, glavom moraš da razmišljaš i da organizuješ sam sebe. Da bi stigao sve to da uradiš, da imaš i u njivi i u štali. Još uveče, ako bi ja došla dodatno da čistim i da raspremam, ne znam šta više moram. Ja nisam znao da mora na selu i da se misli. Ja sam mislio to se samo radi. Ne. Šta god da se radi i na selu mora da se uključi mozak i mora da se razmišlja o svemu. Ali ništa to strašno nije. Mnogima je to za čudo, ali ništa to, sve se stiže. Čovjek kad ima volju i želju za nečim da ostvari nešto u životu, ništa nije teško, Marko. Tako da... Pa šta ti moraš sve da uradiš u toku dana? Tvoji poslovi stanu. Moji poslovi, Marko. Pa moji poslovi ujutru kako ustanem, prvo osnovno popijem kafu. Odem u štalu, namirim stoku, pomuzem krave, ovce, svinje. Vratim se od štale, mlijeko, skuva se mlijeko, zasiri se i poslije zavisi sve šta je na redu, znači da se radi. Da li kad je sezona maline, berba kupine, kupljenje sena, berba kukuruza, znači sve to mora da se radi. Pa dobro, Marko, evo vidjeli ste ovdje kakav je život, ali kako je kod vas tamo? Kakav je život u Beogradu? U Beogradu? U gradu, da. Slušaj, da i mene neko pita nešto. Da. Teško. Teško? Pa to se sve čini stano da nije. Pa. Ja ujutru ustanem. Da. Pa sednem u kola. Da. Pa 12 km ja putujem po onoj gužvi dok se svi vraćaju iz Grčke. Da. Naš pa odozgojim. Mašu ona deca ujutru rano, da. Iz kola ona Nemci, ovi Francuzi, da, ovi izvini, oni... Izvini što te prekida, Marko. Pa onda putujem jedno sat i po tih 12 km do posla. Aha. Sedim u kolima. Da. Pa onda dođem na posao, pa odmah krenem da radim, šta ću ja, moram odmah da radim. Da. Ne mogu popiti kafu. Mogu posle, te kasnije popijem da, kafu. Da. Razumeš? I onda iz dana u dan, zatvoreno unutra, zatvoreno u kući, zatvoreno, pa se vratim kući, isto tako sat i po, pa onda sutra opet i po. Znači, ja 3 sata izgubim u prevozu. Verujem, ali vidiš ti 12 km preputuješ s autom, ali mi prepešačimo možda za cijeli dan možda toliko. Evo koliko puta samo treba da izađeš u štalu, svinjama, ovcama, koliko vremena tu, koliko se probavi, znači koliko puta pređemo do štale, pa natrag, a već kad idemo u njivu, koliko puta samo preko njive pređemo. Jer ništa ne može, ništa mašinski ne može nešto da se uradi. U štalu ne mogu mašinski. U njive, koliko njiva ima, obrađujemo, ne možeš mašinski, moraš ručno. I da grabljaš seno, i da kupiš, svašta nešto.
ne može Mar. Joj, ja pevala pesmu kad bi mogli svugde sa traktorom ili sa autom, da dođem do njive sa autom. A zamisli, kad dođeš cijeli dan, kad radiš na nogama, cijeli dan u šumi ili u njivi, pa uveče kad dođeš, čekate dodatni posao, čekate štala, čekate sređivanje po kući, sad zimnica, spremanje zimnice, svašta nešto, kuvanje slatkog džemova. Znaš li ti, Stano, šta bi ja dao da mogu da izađem iz zgrade da nahranim stoku, ovce i... Pa znam, Marko. Ja u kancelariji gledam, svi kažu lepe, lepe, ti si s lepima, lepe vode, lepe vode. Ja u kancelariji gledam njih svaki dan isto. Da, jedni te isti ljudi. I možda bi dao mnogo toga da promeniš taj posao, da ne radiš jedan te isti posao stalno. Ma samo da mi je da siđem dole u dvorište, da imaju, evo, da se čuje guska ovako, da. Prava guska da se čuje, da, da ja odem da. Pravu gusku da nakranim, da me napadne prava guska. Pa ništa Marko, eto imate prilike, dođete vikendom, rado ćemo vam dati gore da odete u štalu, da napojite stoku, da nahranite stoku. Ako imate želju samo i volju, ali bez želje i bez volje nemojte ići uzalud je sve. Znači, ako ćeš da uđeš u štalu, pa ne možeš uzeti parfem, nego ćeš da vidiš kako se osjeća odeća, kakva je obuća kad uđeš normalno. Ne može biti ko kad uđeš u kafić. Nije isto, Marko. Svi to misle da je to lako, baš da je tako lako, nije baš sve jedno. Ali mi smo zadovoljni, jednostavno na svoj život smo zadovoljni i na ovo sve što mi uspijemo, ja i sin što uspijemo, ja sam sasvim zadovoljna. Jer jednostavno, hvala Bogu, dao nam je Bog samo zdravlje i slogu. To je najbitnije. Kad toliko voliš selo, sad ćeš da ideš da vidiš kako je. Da upalimo traktor i da stavimo motorku i da idemo po drva. Da sečemo drva, da vidiš kako je to slatko seoski život u odnosu na gradski život. Baš je divota, ići ćemo traktorom, nema autom 12 km, nego ideš da se voziš na traktoru ovim našim seoskim putem. Da vidiš kako je divota. Dogovoreno. Pod jednim uslovom da popiješ i rakiju. Uz kafu ide rakija. Pa dobro sad, ako ajde, mora, ajde, može, ako mora popit ćemo jedno. Može, jedan, može, jedan. Nije problem nikad. Je, razumeš, Sano, naš drugi je to skroz... Život sad tamo. Ajde bre, skoro će mrak. Znaš li, ja se ovdje potrošim. Ja mogu da jedem ovdje. Da. Razumeš, zato što ovdje mogu da se potrošim. Jeste, potrošim. Ja u Beogradu ako jedem, da ja da potrošim. Ajde, pričajte. E! Joj, idemo. Ajde, čekaj, bre, ajde, Stano, bre, Bog te video, čovječe, nigde ne smijemo. Desi, pa desi, Ivane, desi, ništa manje, si dobra. Dobro je, kako si? Ajmo, ajmo, Stano, ajde. Kasniš, samo nešto me pitaš. Moraš, moraš vidjeti kako ćeš da staneš ovdje, ipak je ovo traktor. Evo, ovdje nogom da pa staneš. Pa vidiš, ajde. Rukom za volan, ako, ovdje. Možeš i da voziš ako hoćeš, e to, odlično, evo. Super, idemo. Može ovdje, može. Noga, odlično, gdje ćemo? Krećemo. Pa idemo u šumu. Opa, bato! Krećemo, odlično! Nemoj ni izbrdo dole. Rasti, rasti, moj zeleni bore, na sebe ne moj bore, na sebe ne moj bore, na sebe ne moj. Evo Marko, stigli smo, ovo je šuma gdje ćemo seći sa drva. Ovo je šuma? Da. Došli smo u šumu po drva? Jesmo, Marko. E,
Dobro, ja odmah sečim. Ne, a? Ne Marko, što? Ne može. Pa ne može kad dođeš u šumu, prvo da pogledamo, da vidimo koje ćemo. Pa te gledaš da, čovjek, ja kao u disco klub. Da procenimo odmah. Marko, stani. A šta procenjuješ? Da vidimo koje da oborimo i da bi bilo dovoljno i za ogrev i za sve. Ne može to tako, samo dođeš u šumu i odmah da obaraš. Ne može. Moraš malo da razmisliš i da proceniš sve. A šta razmišljaš kod drveta, uzmeš i obaraš? Pa ne može to. Prvo moramo da raskrčimo. Ipak ćemo mi ovo da oborimo. Ti odmah bum pa da obaraš sekirom. Pa ako nemo... sa ženom? Pa znaš... ne može, ne a? Može to tako. Marko. Odmah obaraš. Moraš da vidiš, da proceniš kuće, da padne drvo, da sačuvaš i sebe i drugoga oko sebe. Ne može to tako, samo s neba pa u rebra. Nema, moramo prvo da sklonimo što smeta. Da vidimo gdje će da padne i kuda padne. E. I da procenimo koliko ima od tog drveta. Da sklonimo da li što imamo, smeta. Da li imamo način na to da obaramo uopšte za ogrev. Aj, da li imamo od nje da, korist. Korist da, da. Od njega? Da, da. A, ja bi ipak ovo ćemo, Marko, da oborimo. Ono pada preko tamo u njivu pravo i ne šteti nikoga, niti smeta nekome nešto. A da bi ovo oborili, ipak mora ovdje okolo da se okrači ovo. Ne može to tek tako, samo uzmeš sikru i ajde, teraj da se obara, ne može. Znači krčimo, dobro. Ne može to ajde. Tako, stani bre, Marko, ne može to tako. Jer znaš ti razlikuješ ti drvo za ogrev i drvo tanko. Ne može to tako, Marko. Jer znaš ti koje je ovo drvo? Ovo je... Pa ovo je... Ja mislim da je ovo cer. Bravo. Bravo. Cerić. Jest, cerić. Jest, bravo. To je u stvari hrast. Nije hrast, ne, nije hrast, vrsta cer. Hrasta, vrsta hrasta, ali nije isto. Ne. Hrast i cer nije isto. Ovo je baš pravo drvo za ogrev. Bukva i cer je najbolje drvo za ogrev. Što se tiče grejanja. I drži dugo vatru i drži dobru toplotu. Hrast jeste dobar, ali nije kao cer i bukva. A sve ostalo ovo, mekao drvo, to nije za ogrev baš. Preporučeno. Mada ljudi koriste sve to, ali nije to što se tiče... A da, sve gori. Da, sve gori, osim žene i djece. To da, ali ovo što se tiče drveta, za ogrev čvrsto drvo, cer i bukva ti najbolje. Stane, nekad i žena gori. Pa da, ali ne može drvetom da se ugasi. To izgledaš. Odebrali smo ovaj. Ovaj smo. Ali što ovaj je? Pa zato što ima po kubikaži, ima lepo, masivno je drvo. Znači. Kako to meriš? Pa meriš po kubikaži, znači ovo bi trebalo da ima oko kubik drve. Kubik, da, da. Nema više? Pa nema više, nema više. Ali, a kako to meriš? To preč, kako se to ne, meri? Ne, ne, metrom, dužni metar. Dobro. Dužni metar i obim. Ali po prečniku, po, da. Po prečniku znači obim meriš drve. Da. Ispakuješ na dužni metar, metar visine, metar dužine, to ti je kubik. Da. Dobro, ajmo. Znači da, stani Marko, ne može to tako. Ti ga došao u šumu sam da radiš, ti bi izgubio glavu. Zadu seče, pa ne, dosad bi ga osjeku. Pa ne može, ne može, moraš prvo da skloniš ono što ti smeta, čoveče. Kako misliš da tako obaraš? Šta mislim? Pa ne može, evo. Dobro, dobro. Evo, sad ćemo da uradimo to, da, ono sve što smeta, ja ću osjeći, ali ti da skloniš. Zato došao u šumu da pomogneš. I onda da izvadimo čep, pa zvanu kod nas na seoski način pastulju. Da bi moglo pastulja, kako? Da, pastulja, pastulja. Da bi imalo vagu da padne tamo na koju mi hoćemo stranu. Gdje ga usmerimo, ono mora da padne na tu stranu. Pa stao tu, treba glavu da izgubiš.
tu stranu. U stranu? Da. Što? Pa da se ne bi vratio slučajno na tebe, ja ne mogu da vodim računa i o sebi i o tebi. Dobro, mogu ja onda negdje da stanem. Staneš iza mene ovo. Sediš tu, ustaj, idemo. A čekaj samo. Ajde bre, šta ti je bolan, šta se stisko tu da složimo ova drva, da prebacujemo. Ajde, čoveč. Nema sedenja, ajde. A koliko je Bosna odavde kad ćeš bolan je? Koliko je Bosna? Ne znam koliko ima kilo. Šta je to, Marko? Čekaj. Marko. Čekaj, pa vrati, vrati se. Vrati se na isto mjesto. Hoću se ubiti. Pa, ne znaš ti da bacaš drva, moj Marko. Nema se. E, tako. Hvataj tamo. Evo, jako. Aj, pošto je zgradsko dete, da ne vraćaš samo. Evo, čekaj. Vidiš da mogu ići? Odlično, super. Sada vidimo koliko si jak. Aj, pomeri. Ajde. Ajma, čekaj. Ajde. Ubodak se. Ubodak me. Otkud trn ušao me, brate mili. Ajde. Ajma. Ova. Evo. Odlično. To je to. Neka, dobro. Neće. Neće spasti niko. Odlično.
ustaje. Čekaj, samo se. Što se mene tiče, može da ostaneš tu. Ja oda. Da krepa. Da krepaš, da majka. Jel ti ovako svaki dan? Svaki dan. I koliko dugo? Svaki dan. Pa ima od 2006. Ovako radim, svaki dan. A svakodnevni su ovako stalno poslovi, naporni poslovi. Na selu je tako. Da li seko drva ili brao malinu ili kupio seno, isto ti je, isti ti vrag. Sve jedno. Šta je ovo šala, bre, Marko? Ništa. Ovo nije strašno. Pa stanica, čovječe, već da ne možeš digne glavu, čovječe. Pa kakve veze ima? Danas radiš, barem znaš uveče šta su radio i zadovoljna sa svojim poslom i sa radom. A koje lepote ti pričaš, stanica, ovo je lepo na 5 dana, bok ti. Jeste, ali zdrav vazduh, Marko. Čista organska hrana, zdrava hrana. Čovjek ima volju za sve, samo si ti pao za slobodu. Slušaj, Stana, ti si čučuk, Stana. Je, svaka. Da ti kažem. Hvala. Ajde, Grigoć, ja tebi da pomognem da izađeš iz ovoj. Ajde, Stano, ljubav je moja. Kaka li je ovdje romantika, oj. Opama. Super. Šta ti je ovdje? Ništa, ništa, moja. Ništa, ništa. Kako ništa? Ništa nije to. A? Ništa to nije. A šta to ložiš? Pa ložim vatru. Sušim drva, Mara. Sušiš drva? Ovo vidiš. Kako se lepo bukova drva suše. A to greješ unutra? A, greje unutra. A, pa nemam parno grejanje. Pa onda prirodnim putem ide. Pa da, ovo gore je skladište. A, ovo skladište, pakujem drva gore. Pa znam, znam. Čekaj da vidim šta ima. A da vidim. Koja ti su ti bukova drva? Cerova. Zato smo bili mi, Marko, u šumu. Sekli smo drva, da bi mogli da sečemo drva, da bi jeli dobru hranu i zdravu hranu. Šta si misli? Pa dobro. Šta misliš, šta je ono? Pa dobro, bre, stanice, zar mene? Koga ću drugu? Koje je ovo meso? Svinjsko. Samo svinje? Samo svinje. Domaća slanina i rebra i suvo meso. I suvo meso, da. Slanina ima... Rebra. Rebra. Kosti. Za, rebra za... Za prokulu, za kupus kuvan, zimi kad kuvamo. Kiseli kupus. Pa to... Da, i stavljamo malo rebarca, malo slaninice. Pa to za... I suvo za... meso za meze. Pasulje. E, pa od kosti, rebra normalno sa prokulom, ništa drugo. Posebno mi ne spremamo. A što se tiče suvog mesa, jedemo za meze, onako. Pošto nema se rade to... teški poslovi, moraš da jedeš i ovo. Ne možda živiš od krompira i od pasulja sam. E, pa to, razumeš, mora da se pojede nešto jače. Pa, jača mora, hrana. Ne možeš ti da kopaš sa... U šum raditi da postiš, i da postiš. Razumeš. Postimo, normalno da postimo. Postimo i srijedu i petak. I svaki a dobro, ali onda ne kopaš. A kako ne kopam, Marko? Pobogu za Boga, šta ne kopam? Šta misliš, da ležim ja kad postim srijedu i petak i post? Isto radim sve ostale poslove. Koji sad što smo bili u šum? Isto. Ali ovo je samo onako malo za podmiraj. Da bi imao malo bolju volju za radom i za poslom, kad uzmeš malo pršute, malo slaninice, da te Bog vidi. Odlično, pa ti to, vi to znate, stanice, ti to znaš godina, tačno šta godina treba. Godinama se čovječ. Radi sve. Ja sam mislio da ja nešto znam, ja ništa ne znam. Ti ništa ne znaš. Pa ne ozbiljno. Ništa ne znaš. Vi to znate, tačno se isplanirate kad, šta, kako i to. I sad, daj, ajde da ovo malo ga meznemo, sad smo radili. Malo da izvedi da malo meznemo odavde, ajde. Ne možemo, kako ćemo da meznemo? A što ne možemo? Pa kad je to tek jutro spodignuto da se suši. Dobro, sačekat ćemo, kakve veze ima, čovječe, ne žurim nigdje. Ma ne, sačekat ćemo, nije problem nikakvi. A nije problem, to ti kaže, razumeš. Nije problem nikakvi, sačekat ćemo. Razumeš, ajmo. Možeš da, za 10 dana, ako ćeš da ostaneš ovdje, možeš da sačekaš, nije problem nikakvi. Za 10 dana, onda ćemo lijepo da naseckamo pršutu, slaninicu, nije nikakvi problem. Samo tamo nima posla kod nas, svaki dan da radiš.
malo idemo u drva, malo beremo kukuruz, dovlačimo za stoku hrana, ima posla. Tamo ćeš da probaš i suvo meso i pršu. Joj, na selu svaki dan. Svaki dan, osim nedelje. Znači, nedelja ti je za odmor, pa ponedeljak vidjet ćeš kućeš krenuti. Nije problem nikak. Kako ne, ima ovdje uvijek nešto da se radi. Uvijek ima. Zatvori ovo, ajmo da se ne, ajmo ovaj, pa ćemo vidjeti. Šta je ovo stano, sunce ti poljubi? Pa, vidiš pa. Daj nešto, Bog te, da se jede, ulazi, Bog. Evo, daj nešto. Sad će. A? Brzinom će to da stignemo. Jao, čovječe. Posle svog posla i obaveza. Pa šta da stigne, šta je ovo? Sad ćeš da vidiš na seoski način punjene paprike sa sirom. Naš domaći proizvod. Domaći. To su pohovane. Jeste pohovane. Joj, cano. Pa čekaj, ti ćeš to tek sada spremaš, daj meni. Sad evo. Čekaj, je li ovo sir? Jeste. Vidi ga, beli, pravi. Mogu li malo samo da ga čapim? Može. Gruda. Da, evo je paprike. Sve je tu. Sad ćemo. A, to je sir. Sad ćemo. Gdje ovo kupuješ, Bog? Sir, gdje si uzela? Bog s tobom, Marko. Gdje kupujem, a imam svoj proizvod. Imam krave, muzem, sirim, varim, sve. Ti? Naš domaći proizvod. A kada kad ćeš danas da muzeš? Pa večeras. Sad završimo završena drva, završimo sad ručak, da se ruča Bog. I posle se ide u štalu. I sutra već opet imamo Ušto sir. Ušto je dobar, Bog. Da se sviđa? U rezi malo. Super. Prva liga. Prva liga, naš domaći proizvod. Viš kojom to brzinom se Marko radi. A kad odmoriš tamo? Ima vremena. Praznikom. Praznikom. Tad odmaramo. Kad je crveno slovo, hvala Bogu, jedno crveno slovo ne radimo. Nedelju nijednu ne radimo. I tad imamo vremena i za odmor. Za sve. Bog nam dao. Stano ti sve sama. Sve sama. Dobro, pomaže Ivan, da ali... Pomaže Ivan u šum. Ovako... Normalno, a kućevne poslove... Da se nešto, osloniš da, na nekoga. Da, nemam. Nešto svekrva što može, ona završi, otarasi. Ali većinom ja sve. Ako da Bog, da se Ivan oženi, da dođe snajka, pa nadam se da će snajka da pripomogne malo. Ema. Pa, stvarno, imaš li nekome da s nekim da se ispričaš? Nekome da se požališ, nekom da kažeš? Pa nema potrebe ni da se žali, Marko. Šta da se žalim? Jednostavno, imam normalno sa svima da se ispričam, ali da se žališ nema. Nema kuknjave. Nema kukanja. Samo usaju svoje kljuse i borba i za napredak. Ništa drugo. Ali hvala Bogu, kad vidim da su mi deca srećna i zadovoljna i vesel, ništa meni nije teško. A meni dao Bog zdravlje i volju i snagu, pa meni ništa nije ni teško. Sad nije više beo sir, sad je žut. Zbog jaja. Što se tiče poljoprivrede, tu za berbu kukuruza, za kupljenje sena, tu imamo iz komšiluka sestru i devera. Oni nam pomognu jedni s drugima. Mi njima, oni nama i to je to. Znači, šta ide od sastojaka? Ide sir i jaje. Isto domaće. Ne, kupovno. I šta još? I paprike. I ništa više? I mast i voda. I to je to? To staviš. Soli? Soli. Slan je sir. Stavim mast i vodu i u rernu. Umutim jaje posle i prelijem preko paprika i to se krčka u rerni i zapeče se i gotov za tili čas gotov ručak. Sad ćemo da punimo paprike. A koja je paprika? Pa to je babura zvana, ne znam već kako. Ajde ti pomognem ovako. I jesi. I to su tvoje? Da. I čiji je ovo recept? Priča. Pa recept je od svekrve, od nje sam naučila. Inače, pošto sam se mlada udala, nisam ni ja znala tako nešto oko jela da spremam i da gotovim. Kad sam došla ovdje... A sa koliko si se udala? Sramota mi da kažem, 16 godina. 16 godina. A što je sramota? Pa eto, dete iz škole. A što je sramota? Ali jednostavno i ne žalim što sam se mlada udala.
kao dijete sam radila isto kod drugih, po dnevnici sam išla i radila. Ovako, ja sam se mlada udala, ali sam se makar udala da radim u svoje. Nisam išla kod drugih da radim. E pa to je. Znaš znam zašto se borim i za koga radim. Jednostavno, radiš na svom imanju i sve što uradiš, uradiš za svoju decu i za svoju kuću. Ni za kog drugog. Ali hvala Bogu, ja sam zahvalna na svoje roditelje, znači što su me naučili i vaspitali da budem, da poštujem svakoga i da cenim svakoga. A šta su te, kako su? Pa naučili me jednostavno, ja sam se kao dijete išla i radila kod drugi, ali da, na prvom mjestu da ne lažeš, da ne kradeš, da svakoga ceniš, da poštuješ, eto to. Znači... Kako da ne lažeš? Pa... Kako da ostaneš ako ne lažeš? Na današnje vrijeme mnogi lažu, ali... U laž su kratke noge, moj Marko. Znači, možeš jednom da slažeš u životu, ali ne možeš ceo život lagati. Ali mi smo tako naučeni, nas je petoro dece, mi smo tako vaspitavani od malih nogu, da ne lažemo, da ne krademo. Sve što zaradiš, da zaradiš sa svojim radom i trudom i sa svojih 10 prsti. Eto, to je to. Tako sam i ja, kad sam svoju decu dobila i izrodila, bilo je poteškoća u životu, i gorkog i slatkog života, ali sam naučila svoju decu i vaspitala da budu pošteni, vredni, radni. Hvala Bogu. Imam petoro unučadi od čerke, starije čerke koja je 93. godište, od nje imam 3 unuke, od mlađe čerke koja je 96. godište imam 2 unučadi. Hvala Bogu. Bog mi je nešto uskratio i uzeo. To je teško, to je teško i bolno, tuga. Prije godinu i po dana uzeo mi je muža, Božija volja, sudbina takva, ali s neke strane me i nagradio. Posle 3 mjeseca rodio mi se unuk od ćerke. Znači, tako da opet s neke strane ti je puno srce jednostavno. Eto, znaš zašto se boriš i radiš i nekad to bude i teško i žao ti bude. Nebitno za teret, za obaveze, za poslove, čime se bavimo i šta radimo, sve, ništa mi nije teško. Kad vidim svoju djecu oko sebe i da su oni srećni, ja sam još srećnija pored njih. Sreća je najveća da budu djeca živa i zdrava i srećna. To je najveća sreća. Ne vredi bogatstvo, ne vredi ništa, ni kapital. Ako su djeca prevaranti, lopovi ili ne daj Bože, bolesni, ništa ne vredi od kapitala i od bogatstva. Bogatstvo je samo da su djeca normalna, pametna i zdrava. To je najveće bogatstvo u životu. Sve ostalo možeš da nabaviš i da kupiš novcem, ali zdravlje i pamet, to ne može da se kupi. Ovi sastojci nemaju nigde da se kupe osim na selu. Pa nema. Ovo ima li... Pa ima, verovatno ima nešto u gradu, to, taj sir i jaje, ali to je sve sa farme, jaje sa farme, sir, pa ne znam da li ima to možda prodavnice i velike pijace. A što se tiče našeg sira, rijetko ko to i da nosi po pijaci, sada prodaje, imamo 4 krave u štali, da sirimo i prodajemo sir i kajmak. Prije 2 godine nisam imala ni jedne krave. A hvala Bogu, u decembru prošle godine smo ja i sin riješili da kupimo. Kupili smo 1, pa smo onda posle kupili i 2. I hvala Bogu, imamo sad 4. Ali prije 2 godine, kažem, nismo imali ni jednu kravu. Imali smo 5 ovaca i nešto svinja. Sad dodajemo mast i malo vode i to stavimo u rernu da se krčka. Znači, okolo ide mast. Da, okolo ide mast. Odlično. Ne preterano nešto. Samo malo. Da, to je samo malo, da. Ali inače, ukusno jelo. Mi to, pogotovo kad dođemo iz šume, šta ćeš na brzinu, to ti je paprika, krompir, jaje, eto, to je na selu. A kad je nešto ovako, neke goste da dočekuješ, zna se, supa sarma. To je praznikom da imamo, kad više malo vremena imamo, eto to je to. Znači laže, ne mora da se jede toliko mesa da bi se radilo. Pa to mnogi misle da je to tako, ali hvala Bogu, mi srijedu i petku svaku postimo,
postimo svaki post. Pa evo, hvala Bogu, ja sam osam... Evo sad vode samo sipaš. Voda, da. Mi, hvala Bogu, iako postimo, ja opet imam 80 i nešto kilograma. Da te poslužimo našim domaćim proizvodom. Znači, to je to? To je to. Gle, kako je žuto. Pa jes. Izvoli kašiku. Dobro. Možeš sa hlebom, možeš bez hleba. Dobro. Kako god ti voliš. Znači, paprika je somborka. Nije, Marko. Nego? Naša zvana babura. A babura? Babura paprika. Naša domaća, Marko, babura. Jeo sam ovo, nisam nikad, kako? Ček, samo da se ovo, gle. Ta ovo, Marko. Šta je to? Ne znam da li se ovo kad jeo. To je naš domać, isto proizvod. Sir. A šta misliš šta je unutra i okolo? Ovo? Da. Žele. Ne. Ako pogodiš, imat ćeš pravo još jedno parče da pojedeš. Jel? Paprika. Jeste, bravo. Možeš da pojedeš sve iz tanjira. A tek ovo, man? Cap, čano. Ovo nisi, verovatno nisi jeo. To je isto naš domaći proizvod. Ne znam, šta je ovo? Ovo, i ako pogodiš, ovo ne možeš pojesti sve. Čekaj, ovo, ja volim žutu boju. Nema veze. Boje, ovako. Tu je nabiranje. Ti kaži gdje nađi najveću. Ne bi se rekao. Ja mnogo volim ove džakonije. I to je nešto hrskavo, a? Kako slatko jedeš? Mogu se vam pačiti. Može. Znaš kako je kod bosanaca, kaže, na dnu tegle je slađe, slatko, a i ti imaš još jedno parče, nemaš račun da ostavljaš. Samo se služi, ko u svojoj kući. Thank you.